pola 9, za Nišliju ništa neobično. Prva stanica, burek iz Kradnja. Dobro jutro, dobro jutro. Može jedan burek vruć sa sirom, baš vreo. Dobro. Ništa lepše od vrelog bureka. Burek! So beso, so jogurt i so sirenje. Da stavim u kese ovo? Ne, nikako, samo na tac, pa idem. Dakle, pravilo broj 1, kad je vruć burek u pitanju, nikako ne dolazi u obzir plastična kesa, jer prave merakli i pravi ljubitelji ovog specijaliteta kažu da je plastična kesa za burek pravi zločin, jer ga plastična kesa jednostavno zapari i burek više ne krska. Već samo ovako, papir, tacnica i salveta. Burek je svojevrsni fenomen grada Niša. Neka nezvanična statistika kaže da ga svakog jutra doručkuje oko 20.000 Nišlija. Burek se jede vreo, u najgorem slučaju vruć. Ni viljuška ni nož, već samo prstima. Neki fanovi ovog specijaliteta pak tvrde da burek može da se jede i hladan i da se tad navodno najbolje oseti njegov šmek. Međutim, moj prijatelj Branko kaže da ništa goreg nema od hladne žene i hladnog bureka. Burek! Burek u Nišu više je od obične hrane. Burek se konzumira svuda. U pekari, onako sa društvom na tenane, ili stoječki na brzaka. Zatim na radnom mestu, u pauzi za doručak, na ulici. Nekada se burek kupovao samo ujutru, od 5 do 12. Međutim, zbog velike potražnje, godinama se taj vremenski raspon povećavao, tako da se danas burek u Nišu može pazariti u ma koje doba dana i noći. Zašto Nišlije vole burek? Pa Niš je bio uvek poznat po bureku kao nešto što je doručak i nezamenjiv deo jutarnjeg programa svakog Nišlije i onoga koji dođe u Niš. Pa mislim da najviše vole burek Nišlije. Na svetu. Na svetu. Zašto Nišlije vole burek? Pa zato što su odrasli na njemu. Bureka u Nišu nema nigde. Ukus ima poseban ukus. Dok sam studirao u Beogradu, tražio sam burek, ali nisam mogao da nađem. Kao dete kupovali mi baba, deda i tako. Sa sirom vreo, je tako? Pa sa sirom, da. Burek! To je u vojska je najbolja barenda što će ti ja dati, uvijek se tepat vojničina, tako je za četvrt, koji za osam. Zašto volite burek? Prvo zato što sam gladan, zato što je niški, zato što se jede i bez ičega. Pa mislim zbog toga što je to ispečeno dobro. Niš je grad bureka, znači svi ga vole i trebalo bi da ga konzumiraju adekvatno svom zdravstvenom stanju. U svako doba? Ne viljuška, samo prstima. Pa vrući i malo zapečen, prepečen. To je jedna tradicija, 500 godina po Turcima, oni sada ne jedu burek, samo mi. A be, nemoj da jadeš mnogo. Burek! Burek. Bujaklija kaže turska reč, vrsta pite sa sirom, goveđim mesom i jabukama. Tradicija spremanja bureka u Nišu stara je 5 vekova. Niko ne spori da je prvi burek napravio, po legendi, Turčin Mehmet Oglu. Međutim, Nišlije kažu da je burek njihov specijalitet, barem ovaj burek koji se danas sprema. A zašto? Upravo zbog ove svinjske masti. Naime, stare Nišlije kažu da su se oni prvi dosetili i ove jufkice od 200 grama počeli da premazuju svinjskom mašću, što Turci, jel da, nisu činili. Kako su Turci pravili? Oni su pravili od stoji lebleblije u vodi i s tom vodom su nekad mesili.
Only burek, koje ostoje. Ne, danas ne, samo. Po svojoj prirodi, burekdžije su skromni ljudi. Kada ih čovek pita za recept, obično kažu da tu nema nikakve tajne, a i filozofije. Svo brašno, voda, ništa više. Tip 400 brašno. Nema kvasca? Nema kvasca, nema ništa. A ono nekad se stavlja limun? Pa to je nekad bilo. Sad mi mesimo, ako bude nekad slabije brašno, mesi se sa ovaj sirčitom, vitamin C. A nekad se mesilo s tim limunom. Znači nema neke specijalne tehnologije caki u tom testu? Ništa nema. To je sve od granica je to. Znači mogla bi i pogača da bude od ovo? Ne može, pogača kvas ne ide, sad kvas se mesi, ovo je bez kvasca. A bez kvasca? Bez kvasca. I na ruku tačno znate 200 grama? 200 grama. Ne može samo, ajde vidimo. Pa nevjerovatno, bravo. 200, bravo. Non stop kidaš i non stop radiš. Ali plus minus 5 grama. 5 grama, 10 budete kod tolerancije, ali ne promaši se. Doživljaj vrućeg bureka u ranu zoru, posle burne vesele i po pravilu pijene noći, teško se zaboravlja. Glumci, slikari, sportisti, političari, biznismeni, turisti, prijatelji Niša, možda su najzaslužniji, što je dobar glas o ovom specijalitetu stigao do svakog kraja planete. Prvo, kad čovjek voli burek, mora da zna kako da ga jede. A to je da ne kupuje na osmine, na četvrtine, nego se uzme lepo tanjer, pa se ode u burekdžinicu, pa se kupi cela tepsija, bez obzira koliko će porodica da pojede. Pa se kupi vreo burek. Da krcka i maltene se sve pojede. Obično se burek jede u onim situacijama kad se vraćaš iz života negde mrtvosan, pa provališ kod pekara koji uvek rade 24 sata i uzmeš burek. I onda nemam samo prstima. Posle pola sata, tek onda se seče i znači deli na osmine, četvrtine ili već kako porodica želi. Ako neko voli uz jogurt, nek jede uz jogurt, ako neko voli uz pivo, onda mora da bude najvratnije burek s mesom ili pizza burek, pa da bude malo ljut. Samo prstima se sve radi. Prohlađen prstima se najviše jede. Sa jogurtom ili bez? S jogurtom. Obožavam, sad je pojela četvrtinu. Ko voli burek, jede ga ujutru, podne, uveče, hladan, vruć i tako dalje. Verujte mi, i hladan burek sam mnogo puta vrlo ukusno pojeo. Malo pre sam pojeo jedan. Imam još 3 u kesi. Gde je on? Evo, imam, stvarno. Onda su u burekdžinicama nemaju tu kulturu da stave burek u papirnu kesu. Najlon izvuče svu onu hrskavost korice. Dakle, stižemo do hrskave korice i burekdžijskih majstorija. Baš ima istorija, znači treba vreme da se malo stekne rutina i onda posle sve bude lako. Ako, mislim, voliš taj posao, onda ti bude sve to lako prosto. Ljudima bude nekima, znači, malo ne bude prosto. Kad gleda malo dođe neobično, malo bude stisno. Treba da razvučeš da bude baš široko, da može se sklopi, da bude na pismu i sve tako napaš 4 kore u krug i ideš, piluješ. I kad završiš 4. korom, staviš u tepsiju i to je to. Brate, voliš da praviš burek? Voliš taj posao? Da, baš volim da radim. A kad bi menjao zanimanje, da li bi ga menjao? Ne znam, ne verujem. Čisto sumnjam, radim godinama to. I ne verujem da bi nešto, mislim, mogao da nešto drugo da radim. Tako dobro da radiš kao? Ne, čisto sumnjam. Burek! Si zavolio to? Pa onako, morao sam. Burekdžija sam samo zato što sam zavolio taj posao. A inače ovaj posao radim već dugo, neki 20 godina. Da bi burek bio baš ovakav pravi, mora da se ispoštuju neka osnovna pravila. Znači veličina jedne kore ne sme da bude ispod 75 cm, burek se sastoji od 4 kora i 2 nadeva, težina cele tepsije ne sme da pređe kilogram ispečena, znači mora da bude kilogram. Težina jedne kore, odnosno juvke,
one loptice, je 200 grama. I zadnja propozicija da debljina bureka na krajevima i na sredini je 4 cm. A prečnik se zna? Prečnik se zna, prečnik je 32 cm, odnosno veličina tepsije. I još po nečemu je Niš specifičan grad. Pa Niš po nekim statistikama ima najveći broj pekarskih radnji, odnosno burekdžijskih radnji po glavi stanovnika. Registrovano ide oko 165 pekara. U Nišu je inače napravljen i najveći burek na svetu. Burek je rasprostranjen širom Balkana. On ruši nacionalne, kulturološke i religijske barijere. Ima ga u Nišu, Srbiji, Bosni, Makedoniji, Bugarskoj, Albaniji, Turskoj. Burek, so beso, so jogurt i so siređe. Ipak Niš ima burekdžijadu i čini se da se burek ipak najviše voli u ovom gradu. Svratim u pekaru i pojedem četvrtinu i onda odem u školu. Kada se vratim isto jedem burek. Burek je nešto što čoveku u tim nekim jutarnjim satima da neki, ono što se kaže, potencijal da može nešto da odradi tog dana, ali sa ukusom bureka, ako je pravi. Zašto vi volite burek? Zato što je burek jedino merilo vrednosti čoveka koji može da se najede od bureka. To znači ljudi lakše malo, ležernije i normalno na burek. Da. Zato što je burek jedino merilo vrednosti čoveka koji može da se najede od bureka. Burekot je rebek delo i vajarsko je delo prirode. This is the Promaja.